Приветствую, поздравляю вас с открытием 5-го юбилейного международного конкурса военных полицейских «Страж порядка». Želim da vas pozdravim i da vam čestitam otvaranje pete jubilarne discipline međunarodnih vojnih igara Čuvar reda. Ovo takmičenje je postalo veoma značajan događaj u životu vojne policije, oružanih snaga, zemalja učesnica u takmičenju i svake godine ovo takmičenje se usavršava, postaje sve teže i postaje sve privlačnije za publiku, povećava se broj ekipa učesnica. Tako je broj ekipa učesnica za ove godine porastao 3 puta, sa 2 do 6. Danas su se ovde okupili najbolji od najboljih i najjači predstavnici i pripadnici vojne policije, oružanih snaga Irana, Kazahstana, Katara, Kipra, Rusije i Srbije. Osim toga, širi se i geografija održavanja ovog takmičenja. Kao potvrda tome je i to da ove godine imamo još jednu zemlju koorganizatora međunarodnih vojnih igara, Republiku Srbiju. Poštovani učesnici takmičenja, predstavljati vojnu policiju oružanih snaga svojih zemalja na ovom takmičenju je i prestižno i odgovorno, a pobediti je časno. Tokom sledećih nekoliko dana vama predstoji da dokažete svoje pravo da nosite visoko zvanje čuvara reda. Predstoji vam da pokažete čvrstinu duha, izdržljivost, veštinu i taktičko majstorstvo i da budete sposobni da delujete brzo i u kritičnim situacijama i da pritom pokažete visok nivo fizičke pripreme. Želim svim učesnicima da dostojno izdrže sve ispite i da pokažu na šta su sposobni. Sigurna sam da će učešće u ovom takmičenju dati mogućnost da osetite svoju snagu, da se pokažete i da u budućnosti dozvolite sebi da dostignete još veći nivo profesionalnosti i da ispunite svoj vojnički dug. Hvala svima na pažnji.